Daješ paluku. Šećer! Pa šta to radiš? Joj, Jano. Kako ide, na iste budne Život. Koja atletičarka, šta će ova biti? Nije čudo što smo nam tako lice. Jest, stvarno. Svaki dan trebam trap. Svaki zamaže. Jano. Dragana. Sad si smirla kakva je bila. A Pinky sada mama vidio. Ona poletla, vidiš li? Prva pa druga. Ne znaš šta bacila? Ne znaš šta? Ćao! A jest mi se sjajite, Bože dragi. Tata, snima nogu. Noge isto. Sad ovako njih desna. Pinka. Sad se znaš ti meni izgledati teški. Ja ću njima ići, ja mogu im skinuti ovu majicu i da ih umijem malo. Jel vruće? Ne znam. On vidi mene. A šta se to? Šta biš mi rekao? Pa znam, aj ti u WC, sad ćeš ti meni dati jedan peškir.